je sa lica mesta. Ostavio Divca, Divac je ispucao, imao je onaj CZ pištolj, ali Magnum sa 6 metaka, što je snimio ovaj Radusinović. I kaže, ja sam ga video da ima taj revolver i čekao sam, kad je opalio 6. metak, ja sam, kaže, samo lepo ustao iza šanka, prišao mu i ubio ga. Jer sam znao da više nema metaka. Jer revolver 6 metaka ima. Dobro, dečko, uhapsili smo sve, ispričao lepo, dao pištolj koji ima na dozvolu i on je vrlo brzo izašao iz zatvora. To je bilo u nužnoj odbrani. Odgovorio je adekvatnom silom. Dakle, ovaj njega prvi napao? Da. Divac izvadio i počeo da puca, da. A to je bilo... U hotel Putniku. Pred neki bokserski meč, pa je bilo ono merenje. Merenje, da, da. I onda je tu došlo do nekog verbalnog konflikta. Ali to je ono što se uvek dešava. Jeste. I to je zakuvao frku Manojlović, Kiza sa Zvezdare. I kad je došlo do ozbiljne frke, kad je Divac potegao pištolj, e, onda je ovaj Manojlović... Kiza od braće? Da. Brat Buce. Rođeni brat Buce, što su u Kanadi sad. Da. On je pobegao, a Divac je ostao sam i poginuo. Sam ostao tu. A u kojoj priči je bio tu Manojlović? Na Divčevoj? On je bio na Divčevoj strani. Na Divčevoj strani. Na Divčevoj strani je bio. Jer on se družio sa njima, on je, da kažem, pripadao zvezdarskom tom klanu. Velja, onaj... Veljović, kako se zove, zaboravio sam... Onda u naočarima, dečko što se zove, što nosi naočar, ovako je malo neartikulisan, evo, sad mi stane mozak, dobro, zaboravi se i vreme, prošlo, Kiza Manojlović, Buca Džambas i ta ekipa, oni su tu bili, eto, družili su, Divac je, to je s njegovom braćom, braća Vladušić, što su bili Predrag i Nenad, i tako dalje. I oni su, eto, bili taj zemunski klan. I oni su na Novom Beogradu imali problem sa Batom Trlajom jednom, ozbiljan problem, i Bata Trlaja je našao nekog dečka iz Jakova. Momak se zvao Kuga. To mu je nadimak bio, koji je imao operaciju na mozgu, lobotomiju imao. I bio je malo tako... I Bata Trlaja ga je nagovorio da im baci bombu, ispred stana, što je taj dečko i uradio, mi smo ga uhapsili, posle bili. Taj Kuga je bacio bombu ispred stana, braće Manojlović. Braće Vladušić. Braće Vladušić. Vladušić, da. Na Novom Beogradu to bilo. Tako da su oni bili sklonili na Zvezdari i bili su, i eto, on je bio, dobar je bio i sa pokojnim Trojketom, Divac, i Trojko je mu isto govorio malo da, što kažu, da spusti loptu na zemlju, da ne bude tako bahat. Divac je strašno bahat bio. Bio je bahat. Nikog se nije bojao, nikog nije poštovao. Njega je Luka Bojović jednom teško ranio ispred Trozupca u gradu, u stomaga je upucao, preživio je to Divac i tako.